Moji studenti nikad nisu bili tiši. Meni mikrofon ne treba. Okej. Dobro večer i dobrodošli na blokadni Family Feud. Meni je Milica rekla da to izgleda ovako. Tako da. Okej. Večera sa nama dve ekipe za početak, a onda i treća. Ja mogu da ostavim ovo, da? I nadamo se da ćete se lepo zabaviti, s obzirom da pitanja nisu teška kao na usmenom. Okej. Za početak najavljujemo prvu ekipu, to je naša ekipa studenata, i za nju kažu da je u duši prava građevinarka, predstavlja primer ekstrovertne ličnosti, koja toliko priča da bi je i radio tužio za konkurenciju. Njen talenat je kašnjenje, onda kada obeća da neće kasniti. Sa nama večeras Isidora Marković. Danas je stigla na vreme, verovatno prvi put. Ovako, imamo i potvrdu iz publike. Oni vas znaju bolje. Sledeći takmičar, za njega kažu da ga prijatelji nazivaju neiskvarenom dobričinom, a plenumaši se dive njegovoj hrabrosti da istupi ispred mase sa drugačijim stavom. Ako vam se nije javio na ulici, ne zamerite mu, to je bio njegov brat blizanac. Nosi jako popularno ime, ali i ne tako često prezime. Jedan aplauz za mladog gospodina, Filip Đorđo. Gospodin ima superstar pozdrav. Sledeći tim grupe studenata je osoba koja je uvek nasmejana, osim kad je gladna. Kada se uozbilji, svi znaju da nešto nije u redu, mora da je gladna. Njen talenat je neodoljiva harizmatičnost. Sa nama večeras Marija Milutinović. Sledeći član tima je pametan, ali najviše voli koristiti moram kada izmišlja izgovore. Biće ozbiljan biznismen. Njegov talenat je pravljenje ideja koje nikome ne padaju na pamet. Sa nama večeras Kosta Stamenković. A sada, za kraj, zamolite svoje modne kombinacije da se sakriju. Jer stiže osoba koja je jednom ušla na predavanje i zasenila projektor. Od tada ovaj mučenik trepće. Nije pušač, ali zna da zapali jednu, čisto da stilski zaokruži atmosferu. Zove se Katarina, svi je zovu Keti, a ona voli da ustaje pre nego što je najavimo i voli da je zovemo Kata. Sa nama večeras Katarina Milajević. Ovo je naš dragi tim zvani Bananice. Sledeća ekipa, ekipa Štrebera. Neko im je izabrao ime. Detaljnom istragom ćemo utvrditi ko. I kogod da je bio, imaće 10 poena manje na ispitu. Sad ovako, imamo čeličnu damu kabineta 4A. Hladno oblikovanog pogleda daje odgovore neoslabljene otvorima. Naša mlada asistentkinja na početku svoje, pazite sad, duktilne karijere. Sa nama Maja Ranisavljević.
gde god se pojavi, ozbiljnost gubi ravnotežu. Omiljeno lice na ispitima iz TK, kao da to postoji. Matija Bošković! A sada, još jedna dama u timu Štrebera, boginja Eksalta Vela, kraljica organizacije i velemajstor u radi sam projekata. Strah i trepet studenata na uvidu iz pravne regulative, gospođica Aleksandra Parazanović. Aj ponovno. Sledeći član tima, čuvar znanja i noćna mora pravopisnih i geoprostornih grešaka. Za njega je loše formatiran Word dokument lična uvreda, a raster bez georeferenciranja zločin protiv kartografije. Geodezija mu nije zanimanje, već koordinatni sistem života. Sa nama večeras Nikola Stančić. I za kraj ovog tima, jedina među asistentima koja može da istrči maraton pre doručka. U jednoj ruci nosi LLD, dobro, grede, a u drugoj ubitačne odgovore. Sa nama večeras Nađa Simović. Za zapisničkim stolom sa nama večeras takođe Milka Canić i njegova žena. Dobro večer. Ćao, Bože! I vaš Steve Harvey sa Temua, moja malenkost. Okej. Izvinjavam se, tehnički problem, nikad ranije nisam imala ovolike brkove. Okej, zamolit ću Maju i Isidoru da nam se priključe za stolom za Milice. Dobro, jesmo svi spremni? Prvo pitanje je, koji alkohol te najviše pogodi? Vodka. Dobro, Majo. Rakija. Nije vodka rakija, okej. Milka? Vodka je prvi odgovor. Svako na svoje mesto. To kraljica. Bravo. Baci. Realno, Umreći. prosti narod Srbije sve. Dobro. Nađa. Jeste li spremni? Jesmo. Okej. Šta mi se gleda? Filipe, koji alkohol te najgore pogodi? Jel treba mikrofon da kažem? Da. Pa recimo džin. Dobro. Okej. Marija, koji alkohol te najgore pogodi? Prija. Posla, koji alkohol te najgore pogodi? Tequila. Peti, koji alkohol te najgore pogodi? Vino. Isidora,
Koji alkohol se najgore pogodi? A da nije vodka. Viski. Matija i Filip, molim vas da se priključite vrućim tasterima. Da li ste spremni? Si. Claro que si. Ok. Da mi se odlučiš. Šta možeš da staviš u usta, a da nije hrana? Ne, čekaj, kome je Ovo je sad. ovo je samo on je sve. Filipe, Četkica za zube. To sam ja htio da kažem. moraš drugo da kažeš. Koliko imam vremena? Sad ti, kako ne izgleda. Žvaka. Dobro. Matija, da li prepuštaš ovo ili preuzimaš? Apsolutely. What? Ili. Uzimam. Matija uzima pitanje za svoju ekipu. A sada... Major. Ona je bila. Ide red. Ne. Aha, ajde, počet ću tebe. Aleksandra, šta možeš da staviš u usta da nije hrana? Cigara. Jeste. Može. Nikola, šta možeš da staviš u usta da nije hrana? Čačkalica. Dobro, Nađa, šta možeš da staviš u usta da nije hrana? Prs. Majo, nema dogovaranja. Maja sama treba da sazna. Šta možeš da staviš u usta da nije hrana? Kašika. Nije, Majo, nije. Matija, šta možeš da staviš u usta da nije žvaka i da nije hrana? Gađamo na ovu prvu, jel? Gađe na šta god hoćeš, samo pogodi. Pa, nije. Okej, 3 šanse. Sada ekipa Bananica. Ekipa Bananica ima priliku da preuzme poene. Da li ste se konsultovali? Jasno. Dobro, šta možete staviti u usta, a da nije hrana? Pištaljka. U ovoj rundi sa nama Marija i Aleksandra. Dakle, nije čaša, nego taster. ETF-ovci pravili, znači po tasteru, ne po čaši. Čaše su za građevince. Zato sam i... Tako. Ok, vas dve imate jedno atraktivno pitanje. Šta se sve može naći u Čacilandu? Ne možeš da pogrešiš. Čave. Dobro, Marija? Šator. Čaci preuzima. Take the lead. Jel može da odbije? Preuzimate ili prepuštate? Preuzimam. Preuzimaju. Nikola? Spreman. Da sve možeš naći u Čacilandu? Batinaše. Vilka? Nađa, šta sve možeš naći u Čacilandu? Babu dedu.
Pomalo. Majo, šta sve možeš naći u Ćacilandu? Đubre. Može? Maja, Matija, šta sve možeš naći u Ćacilandu? Nema dogovaranja, kolege, ovo nije kolektivni sport. Blato. Zlato. I Bananica ima priliku da ukrade sve što se danas ukrasti može. Oni su se dogovarali, ispredogovarali. Bananice, šta se sve može naći u Ćacilandu? Šarović. Jao, bravo. To je tačno, ali niko to nije rekao, tako da... Opa! Namaštena bukvalno. Gadno verujem. Koji su, ne znam, mama. Čitanje odgovora sledi. Kaže Milica, čitaj odgovore. Juče me učila da čita, danas da čitam odgovor. Pod 3. Životinje. Pod Da izvinu 4. životinje. Neobrazovani ljudi. Pod 5. Miloš Pavlović. I 6 smo već znali. Nikola i Kosta, podijum je vaš. Hajmo. Milka si dobro. Mrdni šiške ako si dobro. Ajde. Okej. Da li ste spremni? Da. Može. Dobro, ruki za leđa. Za leđa, dobro. Pazite sad. Ali nemojte da budete uvredljivi. Koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Volan. Dobro. Kola? Menjač. Moj čovek. Kosta, da li preuzimate ili prepuštate? Preuzimam. Sloga? Užasno pitanje. Ovo ti je, ja mislim da je ti. Keti? Koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Točak. Ipak se okreće. Koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Akumulator. Optimistično. Ja bih voljela da mi znamo da tamo postoji akumulator, ali to Dobro, ja volim. Koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Hauba. Date mi nešto ono, sedište, retrovizor, ručna. Nema dobacivanja. Dobro. Marija, koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Sedište. Tačno. Nova avantura. Koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Kočica. Nije. A ono, bravo. Ne, malo iz kadra. Malo iz kadra. Kadra ste. Kadru sam. Ja sam toliko niska, kako ja uspijem da završim u svakom kadru? Jel bilo trikova? Zajno. Okej, preberi. Imate priliku da preotmete. Koji deo automobila bi ženi prvo pao na pamet? Retrovizor. Ja znam, ali nije. Tri žene rekli. Oni koji su pričali ovo nisu bili žene. Treći čas. Dakle, imali smo auspuh i motor. I za kraj ove runde imamo Nađu i Keti. Bile su u fazonu kao na MMA, neka bolja pobjeda. Okej, ruke na leđima, super. Pitanje je, šta sve može da pukne? Nađa? Balon. Dobro, Keti? Guma.
ja. Nađa je pogodila odgovor koji je na prvom mjestu rang liste. Da li preuzimaš ili predaš? Preuzima više puta. Dobro. Okej, ajde upravo. Nemojte da vas više opominjemo, bit ćete udaljeni samo kolokvijom. Majo, šta sve može da pukne? Bruga. To je apsolutno tačno, ali nije na listi. Manija, Oni poslednji. Ajde. izbori. Šta sve može da pukne? Tiko. Tačno, ali nije na listi. Ljudi, saberite se, podeste vam stvari koje mogu da puknu. Šta sve može da pukne? Veza. Nije. Dakle, u dogovoru Ajde, Roko. Grana. šta sve može da pukne? Grana. Grana. Grana Jorgova. Dobro. Koji su odgovori? Drugi, treći i četvrti. Naterat ćete me da pročitam ovo naglas pred onim kakvim studenata. Mi nismo hteli. Dobro. Za sve one koji me ne znaju, drugi odgovor je staklo. Treći, Milka. Odobravaš? Dobro. Treći odgovor je prezervativ. I četvrti odgovor je petarda. Ja ću da stojim iza leđa ko savest i da čitam pitanje, pa šta bude? A ti imaš 20 sekundi da odgovoriš na 5 pitanja. Šta ti prvo padne na pamet? Nemoj mnogo da razmišljaš. Kao posljednje sekunde na ispitu. Šta bude, bude. C. Ok, može? Milice? Vreme kreće sad. Šta sve može da se lupi? Stol. Šta je 14. februara? 8. mart. Šta se sve šiša? Kosa. Prilog za pljeskavicu. Kubus. Najpoznatiji Nikola? Tesla. Dobro. I... Ok, imaš 20 sekundi da odgovoriš na... Radi. Radi samo kad ja ne držim, ako je kod mene onda ne radi sigurno. Znači imaš 25 sekundi da odgovoriš na 5 pitanja. Ako čuješ Milku Canić da radi to znači da je neko već odgovorio tako i da moraš da promeniš odgovor. Nije neko, nego ja. Ja da kažem neko, mislim Matija. Još jedna kamera ispred. Ok, može? Spremna? Jel me čuješ ili treba da priđem i da se derem na uvo? Čujem. Ok, odlično. Spremna? Milice? Spremna? Može. Šta sve može da se lupi? Sto. Dalje. Stolica. Šta je 14. februara? Dan zaljubljenih. Šta se sve šiša? Kosa. Frizura. Trava. Prilog za pljeskavicu? Urnebes. Ko je najpoznatiji Nikola? Reci hajde nek ide život. Jel sme to? Sve. Ajde. Poznati u našim krugovima. Dobro? Koji konačan odgovor je? Ajde. Dobro. Ko ne zna, to nam je profesor. Da li si spremna? Ne. Budi. Keti, imaš 20 sekundi za 5 odgovora. Šta god ti prvo padne na pamet. Okej. Eventualno drugo. Dobro, Milice, spremni? Šta sve može da se lupi? Šamar. Šta je 14. februara? 8. mart. Da se sve šiša? Kosa. Prilog za pljeskavicu? Pavlaka. Najpoznatiji Nikola? Rokavić. To će možda imati više boja nego hajde. Keti vratila mikrofon.
Posle malo prije da uzmem mikrofon. Izvolite, u salonu. Dobro. Imaš 20, jel može 25? 25 sekundi da odgovoriš na 5 pitanja. Ja gledam, to sam u nekom kadru, izvini, nisam mnogo. Imaš 5 pitanja i ako čuješ Milku Canić da radi to znači moraš promeniš odgovor. Dobro. Spreman? Spreman. Šta sve može da se lupi? Šaler. Ruka. Šta je 14. februara? September. Kosa. Trava. Prilog za pljeskavicu? Urnebes. Ko je najpoznatiji Nikola? Jokić. Dakle, u ovoj rundi su pobedile bananice. Milica kaže da sada ide najinteresantniji deo ovog kviza, a to je muzička numera. Hajmo svi zajedno. Ste nešto večerali? Dobro, druga runda vikanja na vas počinje sada. Nema prekida. Dobro, pripremite aplauz za osobu koja ne samo da briljira na fakultetu, već to radi sa stilom. Među najboljima je u svojoj generaciji. Pametan, vredan, uvek spreman da pomogne, ali i da baci dobru šalu kada najmanje očekujete. Verovatno kad padnete ispit. Tadija Milićević! Ako ste mislili da je za Pančevce šala, varate se. Mlađa i slađa iz porodice Perić je opasni hidraš koji crta šeme kao da su modne skice i rešava instalacije sa stilom i stavom. Takođe ustaje pre vremena da je bolje vidite. Katarina Perić! Jedan od mnogih GRF blokadera iz Pančeva. Voli pivo i sport. To ste naveli kao prvo. Okay.
Ipak, više od svega voli da izučava tajne projekta Expo. Sa nama večeras Vuk Perić. A sada, molimo vas da vežete pojaseve i pripremite svoje rokovnike, jer stiže osoba koja može da organizuje haos. I to u boji koja se slaže sa njenim outfitom. Liderka 25 studentskih organizacija i verovatno 26. koju upravo izmislila. Sa nama večeras Neda Cvetković. I večeras u kvizu učestvuje student prodekan koji stoni tenis igra više nego što spava. Čovjek ne spava, jasno nam. Znanje mu je brzo kao forehand, šarm neizbežan, a fore lete brže od loptice. Sa nama je Stefan Radovanović. Verovali ili ne, ekipa studenta prodekana se zove Stefi Bebo. Zamolit ću Nađu i Tadiju da nam se priključe za vrućim tasterima. Dobro, pravila igre znate, kamere su svuda. Dakle, ruki za leđa, spremni? Šta sve može da kasni? Dobro, Nađa? Kaže. Tadija, vaš odgovor je bolje rangiran nego naše plate. Tako da li preuzimate ili prepuštate? Izvolite. Stanite u blizini stola, molim vas, hvala. Dobro. Kaća, šta se može da kasni? Menstruacija. Koju? Andu. Ne Andu, samo dajte kao odmah. Šalim. Dobro, žena pogodila. Dobro, uče. Šta se može da kasni? Ispunjenje zahteva. To je tačno, ali nije na listi. Ko je odgovarao na ovo pitanja sa lista, nije sa ovoga seta? Mislim, nema veze. Nedo, znamo, šta sve može da kasni? Pa ja i ona osoba. Nema ni osobe. Dobro. Prodekanu, šta sve može da kasni? Rezultati kolokvijuma. To je uvek na vreme, ali nije na listi. Dalija? Dajte molim. Šta sve može da kasni? Tamo pišu već odgovori koji su dati. Sat. Bravo. Dobro. Stefi i Bebo su pogodili sve odgovore, ponestalo nam je odgovora, tako da zamolit ću Nikolu i Kaću da nam se priključe. Spremni? Nikad nije to. Ok, može? Spremni? Brzi prsti? Sreće, to se ne igra igre koja na brzinu. Dakle, pitanje, na šta sve može da se sedne?
Stolica. Dobro, Kaća? Kauč. I jedno i drugo su pogodili, ali Nikola je pogodio do svojih Ajmo. Samo ste zamolili da stanete u širinu stola. Mi ne slušamo. Bravo, pogodila si. Pa ima, vidiš. Aha, dobro. Može? Akice? Na šta sve može da se sedne? Nije dobro, to je već bilo, to je kauč krevet. Pa nije isto, ovo je sofa. Drugi je ja. Jel sad to... Tehnička. Kauč, krevet isto je, tako da ovaj pogrešan računicu nego ne kažem ponovno odgovor koji misli da jeste. Šta misliš da jeste? Klupa. Može? Ili može fotelja? Može. Na šta sve može da se sedne? Na pod. Tako je. Ajde još jednu. Ubodao smo. Odgovorili ste na sva pitanja iz ove grupe. Neverovatno. Neverovatno, ali istinito. I sada će nam se priključiti Aleksandra i Vuk. Ste vi položili pravo? Da, ja sam na master. Onda nemate problema. Dobro, može? Ovo je gora na pravo. Spremni? Šta kažu studenti kada padnu ispit? Joj. Akice. Pa joj. Pa, Milka. Nisam padala ispit. Kao je težak rok. Jel to ovo? Težak rok, da. Ne, nije. Nije? Nije. A šta sad radimo? Niko nije pogodio šta kažu studenti kad padnu ispit. Ja ne mogu da verujem. Stvari, ja ću ponovno brzinski tatak. Dobro, ovako, znači, pošto niko od njih... Ste vi padali ispit? Ne? Ima neko da jeste, da počne da odgovara na pitanje. Dakle, opet ko bude brži će prvi da odgovori na pitanje na koje vas dvoje ne znate odgovor. Može? Šta studenti kažu kad padnu ispit? Plakaću. Nije? Što da kažem, plakat ću se. Ajmo, vrati se vam za kaznu. Jebi ga. Dobro. Preuzimate Pogodili smo. Soka, bravo! Ja. Dakle, vidjet ćemo da li ostatak studentske ekipe zna šta studenti kažu kad padnu ispit. Ako ne znaju, morat ćemo nađemo druge studente koji znaju. Sunce vam vaše. Dakle, Nedo, šta studenti kažu kada padnu ispit? Pa ubiše se. Niko to nije rekao. Ne. Stefane? Nema veze. Nije. Tadija? Ovo je najteže pitanje na celom kvizu. Da. Ovo psovka je baš široko. Sve psovke su uključene. Tako da, navodno su pitali studente za ove odgovore. Jeste bili uključeni, niste bili uključeni? Šta studenti Tadija kažu kada padnu ispit? Je li ovo moguće? Što si preuzeo? Ne znam, također nije na listi, morate neki odgovor da date. Nema faks. Nije!
Katja? Treća. Ovo treća? Trebeni, imate priliku da preuzmete ovu rundu. Je pitanje? Dakle, Opet ja. ajde, Akice, spasi. Možda ima rokova. Dakle! Ma ima rokova. Dakle, na najtežem pitanju su uspeli da odgovore. Sada, odgovori, da ne poverujete, izvinjavam se. Dakle, prvo je bila psovka, tu smo čuli jednu sočnu. Drugo je bilo više sreće drugi put. Rekao sam nema veze. Koji profesor je pomenuo sreću? Ima rokova, to je bilo kad je uvid. Jel? I peto i omiljeno je nije do mene, profesor je kriv. Dobro. Pre nego što me strepi još jedan srčani udar, zamolit ću Matiju i Nedu da nam se priključe. Jeste spremni? Srčani udar prošao? Ste sigurni? Ok. Dobro. Jeste li spremni? Znači ovako, šta je sve podložno pumpanju? Guma. Dobro. Opet ja sa svih strana. Nedo? Odpalam. Dobro, Matija je pogodio odgovor koji je broj 1. Da li preuzimaš ili prepuštaš? Preuzimam. Izvolite. Majo, spremna? Šta je sve podložno pumpanju? Možda protesti. Opa, ovo znamo. Odlično. Jeste? Opa! Maja, šta je sve podložno pumpanju? Biceps? Svi bismo mi voleli da to tako radiš. Nikola, šta je sve podložno pumpanju? Tenzija, recimo. To je tako, nije na listi. Akice, šta je sve podložno pumpanju? Lopka. Lopta jeste. Matija, nova runda. Toga šta je sve podložno pumpanju? Ne u Maju. Krevet za naduvavanje. Krevet na naduvavanje. Nije. Dobro. Stefi i Bebo imaju priliku da preuzmu. Jeste se dogovorili? Da. Konsultovali? Da. Jednoglasno odlučili? Da. Šta ste rekli? Usta. Usta. Sa V ili bez V? Bez. Bez, nije. Kako nije, pa Vučić. Molimo da ne klevećate u amfiteatru 2. Slušam. Odgovor je vlast. Pa to je to. U prenesenom značaju. Usta nije vlast. Mislim, Nisi rekao Ustav, Ustav. A usta također nisu vlast. Mislim, možda nisam da tako, ali... Dobro. Aha, imamo još jedno pitanje. Majo i Stefane. Ajmo, Majo. Ajmo, Majo, samo Majo. Majo, ne brini, nema više imena na ovoj listi. Dobro. Može? Okej. Spremni? Jesmo. Ruki za leđa. Šta ne želiš da čuješ u avionu? Polomio vam je taster. Sada taster pišti do kraja života. Tasterovog. Radi.
Dobro. Mogu ja? Može, sad kad si polomio sam postoji. Samo sekund. Imao sam sad nego... može da se... Može, ponoviti prvo. Pa ne, zato što znam. Ovo je kao Lunaš Čekić moment, ja bih da zamijenim pitanje. Ne, ako može. Šta ne želiš da čuješ u avionu? Ne želim da čujem u avionu, jao i pada. Dobro, Majo? Nešto gori. Stefane, priznajemo. Dobro, Maj, priznajemo. Prvi odgovor je vaš, jel preuzimate ili predajete? Preuzimamo. Dobro, nemojte da vidite čas da ste već polomili, nema više šta. Eventualno ova čaša. Dobro. Dobro. Nadija, preuzmite mikrofon. Šta ne želiš da čuješ u avionu? Ja se izvinjam, Nabe. Živeo Allah. Kaća, šta ne želiš da čuješ u avionu? Plakanje bebe. Rima. Šta ne želiš da čuješ u avionu? Zavežite pojas. To nije opcionalno. Medo, šta ne želiš da čuješ u avionu osim da vežeš pojas jer procedura? Pa da ne vreme. Mada ne vreme. Da je nevreme. Aha, da je nevreme. Ulazimo u turbulencije. Dobro, turbulencije može. Šta ne želiš ponovo da čuješ u avionu? Hrkani pilot. Adriana, jel tri? Dobro. Prevedite priliku da preuzmete. Šta ne želite da čujete u avionu? Ste dogovorili? Molim vas, uzmite svoje maske za kisel. Dobre. Uzimaju ovu rundu. Imali smo po 3 bombu. To nije Nije kraj. To je bio preview. Pa priznaj si. Sad nema beka. 20 sekundi, kreće sad. Šta ljudi rade pred spavanjem? Žmure. Šta trpi pritisak? Beton. Vrste sira. Pri. Šta se sve suši? Čaj. Šta se sve puni? Paprike. Vreme? Filipe, uvedi ljude. Stefi Bebo trči niz stepenice. 1, 2, 1, 2, 2. Evo me. Dobro večer. Ja bi samo da kažem ako mogu. Može? Spremni? Može. Imate 25 sekundi za 5 pitanja. Ako čujete Milku Canić da kaže morate da promenite odgovor. Dogovoreno. Razumeli? Da. Nemate vremena da čitamo pitanja ponovo, to znate? Važi. Slušate pažljivo? Da. Može. Može? Može. Krećemo. Šta ljudi rade pred spavanjem? Operu zube. Šta trpi pritisak? Pritisak, šta? Dalje. Nema. Nije sledeće pitanje. Vrste sira. Kačkava. Šta se sve suši? Meso. Šta se sve puni? Paprika. Kada. Šta trpi pritisak? Vlast. Uopšte niste očigledno žalili. To.
pred spavanjem? Scrolluju. Šta trpi pritisak? Šta? Šta trpi pritisak? Ja. Prste sira. Dim. Šta se sve suši? Veš. Šta se sve puni? Telefon. Dobro. Bravo. Tako je, ljudi kao ti. Dobro. Nikola, imaš 25 sekundi da odgovoriš na 5 pitanja koja ti prvo padnu na pamet. Kada čuješ Milku Canić da kaže to znači da možeš promeniš odgovor. Može? Milka? Može? Možeš. Može. Ok. 3, 4, krećemo. Šta ljudi rade pred spavanjem? Peru zube. Šta trpi pritisak? Šta trpi? Ajde, Prste sira? Kad ti kačkava. Šta se sve suši? Meso. Šta se puni? Čaš. Šta trpi pritisak? Šta trpi pritisak? Vlast. Dobro, preživjela si ovu rundu. I od njezi ima iste odgovore, sam čaš. Tako je. Nema više pitanja. U ovoj rundi su pobedili Štreveri! Moćni rendžeri. Zahvalimo se. Dobro. Hvala vam svima što ste došli i što ste učestvovali u kvizu. Hvala vam na onome što smo prikupili u vidu donacija i vi sve zabavovalo. Gde mi je restart dugme? Hvala. Dakle, svi znate da su studenti već legendarni, a sada su i naši štreberi stigli do legende sad ne znajući šta je odgovor na pitanje šta sve studenti kažu kada padnu u ispit. Ovako plaću, ja ne. Dobro. Ok. Milica, da li imaš nešto da dodaš? Milica kaže neće ništa više da doda, tako da hvala vam svima i jedan veliki aplauz za sve. Laku noć. Deco.